Gospođo, ja ću vam pokloniti ovu sliku i vi ju stavite u dnevni boravak. Ne, ja sam Šnjita Ancevala mladi dan, ja ga znam. Tad vam je bio doba kad je bil mlad, a? Ja, je bil šesan. Je, lepo tanca, vajcer, lepo smo tancali. Recite mi, makineta. Samo se ga dopustila. A makineta? A to nisam provala. A ne, ča lažeš, probala si od Slavka makineta. Ne. Svi znaju, svi govore o tome da... Da si probala makinetu. Ništa, lažu. Ne lažu, tancali smo. Bušni ga. Neću. Aš, ni dobro stori. Daj ga bušni. Mladi dani smo se, ma sad više ne. O, znači ipak ste se buševali, a? Mladi dan. Buševali se govori. Sad dan i lijepo stori. Ča govoriš, ča te ni sram. Čekaj, no. On je drugi sad dao ni Kijeva pršu. Ča sereš. Istinu govori. Ča sereš bez veze p***je. Ma ča govoriš proti Slav. Si gledal na televiziju, onu Hartu. Tako, ča sereš p***je govoriš. Ješ mi adresu da ću mu pisat, neka mi poše. Bušni ga. Bome neću, aš ni doma. Čuješ? Bušni ga. Daj. Mi smo se dosta bušali mladi, ne idemo sada. Aha, drago mi da ste me upoznali. Ješ mi adresu da to ne, ja pa ćemo pisati. More, daću vam adresu i broj mobitela i mail. More, gospođo. Bila je ovo gospođa koja je kao mlada ljubovala sa Slavkom. Pozdrav.